što ste i rekli, Vlada Republike Srbije u 2016. godini proglasila je godinom preduzetništva, razne aktivnosti će se voditi u toku same godine da se to sve ispromoviše. Znate kako, nama je sjajna vest da neko dođe investira, zaposli 50, 100, 200 ili 1000 ljudi, ali mislim da ništa manje nije dobra vest da se neki naši mladi sugrađani, mladi Zrenjaninci obuče i sami krenu u svoj biznis i mi ćemo im u tome pomoći. Ovaj projekat je jedan od načina, imat ćemo još nekoliko projekata u toku same godine gde će lokalna samouprava i ova moja administracija dati punu podršku mladim preduzetnicima.